Realizacijom projekata u oblasti socijalne politike poboljšava se kvalitet života osetljivih grupa. Direktorka Centra za socijalni rad Marija Vasić kaže da je dokumentacija spremna za predstojeće konkurse. Ove godine centar će konkurisati kod nadležnog ministarstva projektom za preuređenje prostorija. Mi pratimo konkurse, naročito konkurse kod Ministarstva pravde za kod oportuniteta, gde imamo spremnu projektnu dokumentaciju i čim bude objavljen konkurs, ako to već nije ovih dana, mi ćemo konkurisati kod njih. Naravno, partneri smo na određenim projektima sa kojima su konkurisale nevladine organizacije koje trebaju i žele našu podršku, kojima je potrebna naša podrška, s obzirom da smo profesionalci i da se dugo godina bavimo, kvalitetno se bavimo socijalnom zaštitom. Tako da, kažem, mi smo pružili tu podršku za određene projekte koje se bave poboljšanjem, kažem, kvaliteta života u našem gradu. Tako da čekamo rezultate. Jedan nam je projekat također na rezervnoj listi. Čekamo rezultate. Svaki projekat koji se odradi jeste za dobrobit naših građana. Prema njenim rečima, projektne aktivnosti su izuzetno važne. Kada ne može država da učini više od ovoga što čini, kada prosto imate ovakvu problematiku i ta problematika te se stalno usložnjava, bavljanje socijalnom zaštitom je u ovom trenutku izuzetno težak posao, izuzetno odgovoran posao, nikad nije ni bio lak, ali kako nam društvena situacija nameće, mi imamo znači sve veći broj kategorija, imamo sve veći broj problema, imamo usložnjavanje onih kategorija gde treba izuzetno kvalitetan i dobar rad da se sprovodi. To je, kažem, jedno vrlo osetljivo područje rada, s obzirom da mi radimo i sa psihičkim bolesnicima, radimo i sa nasilnicima, radimo i sa žrtvama nasilja, radimo i sa decom bez roditeljskog staranja i tako dalje. Kada ne možete, znači, da svoje zamisli, ideje i poboljšanje kvaliteta života ovih kategorija ostvarite na ovakav način, vi onda pribegavate projektima. Prošle godine su realizovana dva važna projekta. Reč je o projektu sprečavanje demografskog kolapsa u prekograničnom regionu koji je realizovan sa partnerskom opštinom Montana iz IPA programa prekogranične saradnje. Drugi je projekat radno angažovanje za lica u stanju socijalnih potreba.